ne, zato što su svi loši za mene, sad mi je pukao film. Sad ću ja s malog ekrana, malo da gledam kakvi su to ljudi iz neke druge perspektive. Ali Gade, na šta je fora? Što ti znaš gde ti je problem? Meni nije do para, meni nije do koji ću biti, meni nije do kako ću se pokazati. Meni je da živim ovdje. I da bude onako kako sam ja odlučio. Neću više ostati jedan sekund ovdje. Slušaj, ja aj smiri se. Majko, a jebat me neće ni oni, ni ovdje. Niko te ne jebe te sam, Filipe, vjeruj mi. Vjeruj mi, gledaj, unem ti se u mamu moju evo, da, ti kažem, da ovaj evo, put ide. Evo ja ti kažem mirno svoj. Vjeruj mi. Vjeruj mi, sve može da se reši tako što ćeš samo jednostavno napravio si sranje. Sad tako je bilo i to je to. Nije ti prvi put da imaš takve situacije. Da, tako bilo, to je to, ništa nećeš postići. Ono će da se osjeća, daj bre, veruj mi. Ja sam ovdje Janjuša 17 mjeseci. Sam si, e, ti znaš, a znaš šta je najče, što ti znaš gdje je problem. Razumeš? I ti sad praviš sebi još veći problem. Ajde. Ma odo, vjeruj mi.